Sa svojom vaspitačicom, šestogodišnja Nađa pravi kuću od kockica, a uskoro će se useliti u svoj stan. Baka mi je rekla da traži stan blizu škole. Ove nedelje nadamo se da se kupi stan. Novca imamo dovoljno. Nadam se do kraja nedelje da Nađa dobije novi dom. A za sve je zaslužna upravo vaspitačica koja je na društvenim mrežama uputila apel za pomoć. Ja ću se ovom prilikom zahvaliti svim ljudima dobre volje, velikog srca. Zahvalit ću se svim institucijama ove zemlje. Svi su se zaista u jednoj fantastičnoj brzini odazvali našem pozivu koji je bio interni, ali se to proširio. Pomoć za malu Nađu i dalje stiže, a neretko oni koji žele da pomognu dođu iz Beograda, Novog Sada ili Subotice. Video sam na Facebooku je neko objavio priču o maloj Nađi. Potreslo me to jako i gledao sam način kako da dođem, da pomognem. Na svu sreću, ovoj priči je kraj. Prikupljeno je dovoljno para i uskoro će baka i deka sa svojim unukom imati svoj stan sa kupatilom. Tako se nadam da ću za 10 dana da se sretnemo nas dvoje, da vam pokažem rešenje koje želim da srpska javnost i javnost u inostranstvu koji su pomogli pročitaju da to piše stan kupljen na ime Nađe Mladenović. A zapravo, baka i deka nisu tražili pomoć. Snalazili su se kako su znali sa parama koliko su imali. Uvek sam se trudila sama da izmalterišem, sama da okrečim, sama da zalepim. Ja umem da lepim stiropor, lepak mrežu da gletujem, znam struju da popravljam. To je ona borba za život koja te ne uči. Da se boriš, da preživiš i da nikom ništa ne duguješ. Mala Nađa uskoro će da se useli u svoj novi dom. Masna hleba neće više da jede onda zato što to mora jer nema druge hrane u kuhinji, već zato što je to zdravo i zato što jednostavno tako hoće. Iz Niša, Zoran Radenković, Televizija Pink.